Zahvaljujem. Žao mi je što smatrate da nekim poslanicima možete dozvoliti diskvalifikaciju predlagača amandmana, a nekim drugim poslanicima ne možete dozvoliti kvalifikaciju ili diskvalifikaciju onih koji brane zakon. Ali, vaš izbor. Dakle, ako govorimo o amandmanima koje sam zajedno sa kolegom Šutanovcem podnela, svi amandmani su da se briše i volela bih da može da se izbriše sve ono čega se sećam u ovoj Narodnoj skupštini, kao što bih volela da može da se izbriše sve ono čega se i svi ljudi u Srbiji sećaju. Ali to, nažalost, ne može. Međutim, možemo da predložimo brisanje amandmana kojim se u članu, u zakonu, kojim se izmenama i dopunama akcize govori o tome kada i u kojim rokovima će ove primene akcize biti. Meni je izuzetno žao što ova rasprava i o našim amandmanima teče kako teče. I moj pokušaj da svoj prethodni amandman obrazložim stilom koji je dopušten drugim narodnim poslanicima je srećom osujećen. Ja sam zahvalna predsedavajućem što je sprečio da ja kažem čega se ja sve sećam. A dela su mnogih ljudi koji sada sede u ovoj skupštini i sede u Vladi Republike Srbije. Ja ću to sećati se ćutke, sve osim jednog događaja, prezrivih osmeha na licima ovih koji podržavaju zakone u danu atentata na Zorana Đinđića. Vreme. To nećemo zaboraviti. Zahvaljujem. Hvala vam.